ali uvek pričam tu anegdotu na olimpijskim igrama, to jutro kad sam se probudila pre takmičenje, ako imamo vremena za brzo. Toliko sam bila puno negativne treme i toliko nisam bila psihički sad u ovom trenutku spremna da ja odem na takmičenje i da pokažem svoje najbolje. Ona je to videla, iznervirala se i u sred restorana u Olimpijskom selu napravila onako scenu. Bacila onaj tanjer i kaže, ne mogu da verujem da ti tako govoriš, što si došla, došla ovde, što nisi ostala kod kuće, kako dolaziš na ovako veliko takmičenje s takvim razmišljanjem, ja te nisam tako vaspitavala. Ustade ona i ode. Prodrmate dobro. I ovako sedim, ja se zbunila što sam rekla, što sam uradila, čime sam ju uvredila. A ona je u stvari našla način da u meni probudi inat, da me nekako smetne s tog razmišljanja da sam ja na olimpijskim igrama. Jao, to je sad haos.